Imamo lepe vesti. Rab pozitiva. Radio Legend i Facebook stranica Infuzija pozitivne energije pokrenuli su akciju Moć osmeha, osmišljenu kako bi se ljudima omogućilo nešto što je tako cenjeno, a opet besplatno, osmeh. Poruka koja se prenosi jeste da nije sve crno ili sivo i da, ukoliko to istinski odlučimo, u svakoj situaciji možemo naći nešto pozitivno, kaže direktorka Radija Legend Tatjana Jovanović. Ideja je da svako ko to želi odštampa dokument na kojem su pored jednog osmeha napisane i pozitivne afirmacije. Taj papir treba zatim postaviti na neko vidno mesto da bi što više ljudi, makar i krajičkom oka, moglo da pročita poruku i oseti radost. Akciju su od prvog trenutka mnogi podržali, pa čak i postavili papire u svojim kancelarijama. Ukoliko vam je dosta sivila i birate da umesto negativnih misli i problema izaberete osmeh, pridružite nam se. Akcija traje do 30. aprila. Hvala Legend radiju iz Beograda na ovoj vesti. Rab pozitiva. Lepe vesti iz cele Srbije saznajemo zahvaljujući radio stanicama, članicama Rab Srbija. Rab Srbija vam poručuje. Radio je prijatelj.